Nisam aj mi rekao. Aj, Amir, izvini, ja sam te puno udarla. Draga se, Nada, pazi. Ja sam mislila da spavaš, htjela sam samo uzeti knjigu, tamo učim. Mogla si mi glavu razbiti. Jes dobro da vidi, sestra? Daj, bješ tamo. Dobro, izvin. Aj, mama. Dobro jutro, sine Amire. Što ti u kuhinji? Pravim nam ručak. Ovo mi je previše rijetko. Ti praviš ručak. Sine Amire, dobro jutro. Hajde ti. A šta ti radiš? Uvijek učim za ispite. Šta to ti radiš? Ma evo, bila malo uzela knjigu da pročitam. On kuha, ti čitaš knjigu, se Nada uči, šta vam je? Nisam jutros imala nešto vremena, samo sam 100 stranica pročitala, pa rekao da nastavim dok ti otac napravi ručak. Kako si, sine Amire, se naspavao? Zaboravio sam ti nešto reći. Reci, sine Amire. Pa danas je roditeljski, ali nemoj ga lan zaboravio. Roditeljski? Danas u koliko? Danas 4, kad jaškam baškam. Super, nema veze, otići ću, a tamo onda malo noge istegnem. Nisam šetala od jučer. Pa ne moraš, ti žena, mogu ja. Ne moraš, hajde mi dovoljno što si ručak napravio, sjedi ti malo odmori, ja ću otići. Ma otiću, a nije problem. Ah, čovjeka, jes navalio. Pa hajde, onda ćemo skupa, tamo onda malo prošetamo. Pa neka sjedi ti odmori, ja ću. Jel' samo to, sine Amire? Ma, još nešto da se danas ne iznenadite. Reci. Imam 3 jedinice. Iz matematike, iz fizike, iz hemije, ali obećavam da ću ispraviti. Eto, možete mi uzeti telefon i igrat se. Ispravit ću ja to čim prije. Ah, sine Amire, baš si me prepao. Ja sam mislila, Bog zna šta je bilo. Pa kakve jedinice? Nek' si ti meni živ izrav, to će se svakako ispraviti. Kako? Oduzimanje telefona, igrica, sad? Ništa se ti ne brini. Hajde ti još malo tam u sobu odmori da ti bude ručak gotov. Dajme, ja sam Amara nazvat, ne znam gdje mi je telefon. Pitaj da ti dođe na konak večeras. Sigurno mi ispao u sobi. A tu... Aj, draga se Nada, u šta gledaš? Šta radiš tu na podu? Ustaj, vidiš koliko je sati i pola dana prošlo, bolje nego da ti mama dođe. Kako je mama ljuta, pa sad sam pričao s njom. Kad ti, šta si ti sanjao, jes dobro? Ma sad kad mu ja dođem tamo. Eto ti mami, pa ti vidi. Što ti ne ustaješ, vidiš ti koliko je sati? Pa se Nada me gurnula, udario sam se u glavu opet. Dovi, dobi, spava. Vidiš ti, to je zamračeno kao u pećini. Otvori taj malo prozor, bolje ti je. U sobu se zabiješ, ne znam kad sam te zadnji put vidjela. Pa sad si mi rekla da idem u sobu da odmorim još malo. Ma šta bolam ti, kad sam? Sad kad smo pričali o roditeljskom jedincama. Kakav roditeljski jedince? Jel to danas roditeljski, ja nisi mi rekao? I za jedince šutiš, jel? Daj taj telefon. Dosta više i telefona, igrica i svega. Kad se naučiš ponašat, dobit ćeš ga. Ja, ali tata je rekao da mi ne usp... Ko ti je šta rekao? Daj mi jesra više, jes gladan sam. Eto me, hazi me. Ustaj, bolje ti je. Senada, gdje mi još jednom lupi?